Imali smo radionice, osim predavanja, znači, koja su klasika bila, objašnjavala su taj njihov program lider u obrazovanju, onda kako je njihov finski sistem počeo od 1850. datira neka baš jaka tradicija. Posetili smo najstariju zgradu, amfiteatar je iz 1850. godine. Znači, dosta pažnje poklanjaju tradiciji. I svesni su oni da nekada nisu bili toliko dobri i svesni su da mogu da budu i bolji. Znači, oni nikad nisu zadovoljni u potpunosti onim što se postiglo i žele da uče i od drugih. Imali smo radionicu sa sadašnjim đacima koji pohađaju njihov program Master Lider u obrazovanju. To su deca na nivou studenti kao kod nas na osnovnim studijama tog godišta i iz 19 država sveta su tamo došli da uče i da studiraju. Imali smo radionice sa njima. Direktno ja sam bila u grupi sa studentima iz Amerike, Australije, Singapura, Indije i Palestine. Su bili sa mnom u grupi. Bili smo podeljeni u 6 grupa, nas 12-oro, po dvoje iz Srbije smo bili u grupi i dodali su ovako iz drugih zemalja. Mi smo tu konkretno zajednički radili na nekim zadacima u smislu šta smatramo da je pedagoško liderstvo, da definišemo pedagoško liderstvo, da damo svoju viziju obrazovanja u svetu do 2025. godine. Koristili smo tu neke programe koji ništa nisu posebno, mogu da se primenjuju i kod nas, gde se odmah vidi, recimo radiš sa računara ili sa telefona, sve što pišem u grupi, sve se odmah vidi na ovom preko video BIM-a. Nema tu, nije bilo neke razlike, znači profesor je bio oduševljen da smo mi bukvalno, svi imamo neku istu viziju, znači svi znamo šta je dobro. E sad, pitanje je gde će se, na koji način i kako primeniti i to realizovati. Takođe smo imali jednu radionicu sa liderima obrazovanja koji su poput nas, odnosno već su direktori škola i nekih obrazovnih ustanova i sada su na programu lider u obrazovanju. To su ljudi možda nešto mlađi od mene i oni su bili i ti koji su dobili sertifikate na toj završnoj svečanosti. Mi smo svi dobili značke, zaboravila sam da ponesem da značka gde piše leadership, lider u obrazovanju, kao poklon, a njihova neka tradicija je da za tu svečanost lepe tanjire na leđima i onda svako svakom napiše neku lepu misao ili poruku, tako da imam i ja jedan tanjir, pa kad me budu iznervirali kod kući ili na poslu i kad pogledam one poruke, to uvek mora da raspoloži čoveka. Koliko je sve to trajalo dugo u Finskoj? To je trajalo, mi smo bili bez puta 7 dana. Dobro, to mi je malo. Mogu da kažem da je to bogato iskustvo, da eto, srećna sam što mi se pružila prilika da odem u Finsku i to na ovakav način, da imam domaćina, da budem provedena, da upoznam njihovo školstvo. Imali smo relativno malo slobodnog vremena koje smo iskoristili da obiđemo grad, da vidimo šta se dešava, njihovo stanovništvo i tako.